Završena utakmica 12. kola Superlige Srbije za rukometašice u Aranđelovcu, Bekament, Bukovička Banja, Jagodina 17-16, poluvreme 7-9. Čućemo neke od aktera. Dragan Markov, trener Jagodine, kako ste videli večerašnji meč u Sportskom centru Šumadije? Utakmica puna grešaka i s jedne i s druge strane. Borbena do kraja, Bekament je uspeo za taj jedan gol da bude bolji, ja im čestam na tome, ništa više. Planovi za nastavak sezone, naredni protivnik? Naredni protivnik Vojvodine iz Novog Sada, planiramo da pobede. Čućemo Sašu Boškovića, šta je po vama odlučio večerašnji derbi? Pa reka je lepo Vacka da je odbrana i mi smo se spremali da pokušamo da svedemo najbolji tim, najbolji napadački tim ove godine i Jagodine, stvarno ono da prilike koliko je dala večeras za celu utakmicu, ono to daje za negde, šta ja znam, trećinu, ajde, kažem, utakmice, to je to, znači, mi smo primili večeras samo 16 golova i mislim da je to odlučilo, sjajna Ana Kačarević, ali smo spremali Anu za to i drago mi je da su ono što je jako bitno, i mi i Jagodina smo dobre ekipe i vidi se koliko želimo i mi i oni da pobedimo jedne i druge. Mi večeras smo bili bolji za taj jedan gol. Mislim da Jagodina ima ove godine velike šanse da osvoji titulu i trudi se i kolega Marko radi to dobro. Imaju dobru ekipu i dobro radne. Mislim, velika pobjeda za nas. Mislim da mi, pogotovo što izlazim iz korone, veliki problema imamo. Sara ne trenira uopšte Garović, ona samo igra utakmice i veliki nam je to problem. Nemamo slabo tu malu rotaciju. Verovatno i Dragan isto ima problema, isto i on mali fond igrača. To je to šta da radimo. Borimo se koliko možemo, ali ja mislim da ćemo mi još uvek da se srećemo. Nije ovo tek, ajde, kažem, neka početak nekih utakmica ide, ako da Bog, da budemo i u finalu kupa, pa onda play-off. Ja se nadam da samo ovako da nastavimo dalje da radimo i to je to. Šabac iznenadio ekipu na Ise. Gledali ste taj meč, a to je naredni protivnik. Plašite li se malo pražnjenja? Pa sigurno će biti jako teško zbog toga, zato što sve ekipe protiv nas, verovatno i protiv Jagodine, žele da pobedi i daju maksimum. Zato što ulaze u taj utakmice rastrećen, to kao i u Boru, mislim. Oni uđu rastrećeno i onda kako te krene, i onda ti imaš veliki problema. Ja se nadam da nama se to neće desiti u Šapcu. Moramo da se spremimo maksimalno. Ja zato sam i dao devojkama posle, evo vidite, 16 dana imali slobodan dan, sutra da bi bio jedan slobodan dan, da pokušamo u petak i subotu da treniramo i da se spremimo. Nije ovo još ništa gotovo. Svako svakog može da pobedi. Napravili iznenađenje i Bor na nama, napravili medicinar sa Naisom. To je Jagodina jedino što je, ajde kažem, izgubila jedan bod, ja mislim, od Radničkog kuće, ali tu su, znači, jako dobro prvenstvo, ja se nadam da će Rukometni savez ovo da prepozna i da će da nagradi ovu super žene ligu i da ćemo imati veliku podršku i ide to sve na bolje, ja se nadam da ćemo imati i pomoć države, imamo neke priče da to bude i da krenemo, da ne samo bude u okviru Srbije, nego da pokušamo da napravimo nešto više. Ali jako mi je drago da su ovakve utakmice i da smo mi veliki stvarno rivali na terenu. Van terena smo pravi sportski prijatelji i ja se nadam da ćemo se i još u play-offu sastati, a nadam se da poželim Draganu i da budemo u finalu play-offu. Kupa!